Dobar dan. Ja sam došao da vidim da li radi škola. A vi ste čuli zvono? Ne, pitali ste imali nekog, ja sam rekla ima. I na ulazi. Nisam čuo. Da vidim šta se radi. Dobar dan. Dobar dan. A vi ste? Ja sam Stanković Snežana. Tu sam kao radnica higijeničar. Je to sređeno tu malo? Pa sad su u veliko radovi traju. Možete da pogledate. Ajde. Bravo. Ajde. Super. Super, super, ali sam imao sreću. Pa dobro, zvono me izvodilo. Jel vi živite u Pirotu ili? Ja živim u Pirotu, imamo kuću, ovde smo kupili 2008. Super. I sad tu radim, tu trenutno boravim. Sad samo što su otišli majstori koji spuštaju plafon. E, pa tu sam čekao malo. Samo što su otišli. Znači, rade majstori. U petak treba da dođe majstori koji... Da, čuo sam. Menjaju prozore i vrata. Ovo me poseća da kad smo bili deca, pa kad pođemo u školu. Seća sam miris. Je se sećate? Malo pre sam ribala, tako da... Evo, sad ću da vam pokažem, sad je trenutno. Ajde. Jedno učionicu. Ima struja. Ovo nije sređeno. Ne, ne pa. A ne, ne, možete... Ali to se radi. Okej, okej. Pa to nema veze, ali prostorija su... Ne, ja vama pričam, dobro? Aha, ne, ne, baš je dobro. To tu se radi, tu je, sve su stvari opštinske, znači od sela. Aha. Tako da sad kreću da rade ovamo opštinsku zgradu za selo i sve stvari su tamo. Super. Pa imali ste sreće kad radnici rade do poje sati. Možete imati sreće. Kupo ćete zatvoriti više. Evo, ovde su materijali. Da, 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 knauf. Dobro. Sam su otišli pre 5 minuta. Ovam uveliko se radi. Evo, tu je spušten plafon. Sve je završeno. Bravo. Pa tu može. Ovamo znači staklen i ovamo završeno sve. Da, spuštaju visoki. A gde imaju kancelariju? Pa još uvek ne znam, to treba direktno da rasporedi. I ovamo, znači uveliko se radi, pa sad će da se postavlja. Ano, svaka čas, ko radi? Koja firma? Koja firma? Kim Zoran Stanković ili Stojanović iz Gnjilana, baš ne znam ko se. Da, ali dobro, tako je. A ovo je bilo ili... Mislite, ovaj je džak? Da, džak je bio, ovo su isto... Da. Ajde, parno grejanje. Pa, trenutno, evo sad ćete da pogledate, stigo je pelet, tri pećke, tri klime. O, pa bit će vam toplo. Ovo, bit će. Da. A ova tamo kućica, to je za vas? Ne, to je, mislim, kućica je u škole, pa trenutno mi tu boravimo, pošto ovamo hladno tu. Mi sednemo da popijemo kaficu. Dobro, naravno. Super. No ima struje. Ima struje, dobro. Ali ladno vam? Pa ladno je, radi se. Mislim da nas je bilo te... WC? WC i sve osposobljeni, sve. Ooo, super. Da, evo, znači da donesem... Ne mora, ne treba, to je sve isto. Ne, ne. Super, super. Vodica. Voda je iz vodovoda... Seoskog. Da, iz vodovoda Selskog radili radnici škole Pavle Krstić. Lazili tu pet radnika svaki dan. Bravo. Sve su sposobili, tu inače bilo haos, sad je sve sređeno. Jo, a šta je to bilo? Pa tu su, ja mislim, bile garderobe kad se fabrikova bila. Da, da, sećam se, a tu je fabrika bila. Bila je škola, pa fabrika. A šta beš, fabrika, tekstil neki nešto? Da, bravo. Šila se preslake za kola od kože i... Jeste, dolazio sam ja tu. Da, eto. Okej.